Danas imamo ime Luka Janković, sledeći vikend imam takmičenje za rubikove kocke u Novom Sadu, tako da evo su kocke koje ću koristiti kao i moji ciljevi. Krenimo. Pa idemo redom, krenut ćemo sa 2x2 kockom, za ovo ću koristiti GAN 251 Explorer Edition. Ja mislim da je ovo najnovija GAN 2x2 i sasvim je dobra kocka. Cilj mi je ako je moguće da oborim nacionalni rekord za prosek, a ako ne ništa nisam ni toliko vežbao 2x2. Zatim imamo 3x3, ovdje ću koristiti Maglev WRM 2021. Ova kocka mi je stigla pre oko 2 nedelje i nije bila Maglev. Maglev je mehanizam gde nema opruga u kocki i u suštini je sastavljena od magneta koji levitiraju. Ja sam taj sistem prebacio iz jedne druge kocke i ubacio je u ovu, tako da je ovo sad baš brza kocka i sviđa mi se dosta i mislim da ću imati dosta dobar rezultat sa njom. Cilj mi je, ajde da kažemo, sub 10 prosek u jednoj od rundi i ako je moguće nacionalni rekord za jedno slaganje. Zatim imamo 4x4, ovdje ću koristiti MGC 4x4. Ovdje mi je cilj da obavim nacionalni rekord za prosek i jedno slaganje, ako je moguće ispod 35 sekundi bit će dobro, ako ne ništa, samo da obavim nacionalni rekord. Što se tiče 5x5, ovo sam baš dosta vežbao i koristit ću MGC 5x5. Ova kocka je baš dobra kao i 4x4, primetit ćete da koristim za sve velike kocke MGC, pošto su ubedljivo najbolji, najbrži i najstabilniji. Cilj mi je, ako je moguće, da dobijem oko 1.05-1.06 prosek. Single teško da ću da obavim, on je 1.00 trenutno, ja mislim, ili 1.01, to ću teško da obavim, ali prosek neka bude oko minut i 5 sekund. Zatim 6x6, ovo je jedina velika kocka na kojoj mislim da neću uspjeti da obavim nacionalni rekord. Koristit ću također MGC i cilj mi je 2 minuta i 10 sekundi. To bi bilo ekstra. Nacionalni rekord ja mislim oko 2.05, tako. Zatim na 7x7 također ću koristiti MGC. Ovo sam vežbao malo i ja mislim da mogu da dobijem oko 3.40 prosek, to bi bilo lepo, i 3.30 single. To su nacionalni rekordi, ako bude mogao, ako mi ne bude popavala, to jest eksplodirala kocka, nijednom bit će dobro i ja mislim da će to uspjeti i to mi je cilj za 7x7. Zatim imamo slaganje jednom rukom i tu ću također da koristim moju WRM Maglev 2021. Ovdje mi nemam baš neki cilj, ali neka bude 21 prosjek, sve da nisam vežbao uopšte slaganje jednom rukom. Što se tiče slaganja bez gledanja, koristit ću ovaj ovdje povez i koristit ću istu kocku kao i za slaganje sa dve ruke i jednom rukom, ovo je moj WRM. Nemam neki cilj, nisam isto mnogo vežbao, ako uspijem dobijem min, ekstra, ako ne sub 3 single neka bude, to će biti ekstra. Sada ćemo pređemo na Rubikovu piramidu. Što se tiče Skuba, koristit ću Guns Cube Angstrom verziju, on je baš dobar. Nisam uradio ni jedno slaganje Skuba od prošlog takmičenja, tako da nemam baš neki cilj. Ako uspijem ponovo da obranim svoj nacionalni rekord, bit će okej. Okay. Ako ne, sub 6 average, sve jedno mi je potpuno. Zatim Megaminx, nisam ga vežbao baš dosta za ovo takmičenje, koristit ću, ja mislim da je ovo Dajan, da ovo je Dajan Megaminx. Ovo je nova kocka, nisam baš mnogo vežbao Megaminx, ako uspijem ispod minut i 5 sekundi prosek bit će ekstra, ne verujem da mogu da oborim nacionalni rekord pošto je baš dobar. Na prošlom takmičenju sam 55 sekundi dobio, to teško da ću da oborim. Zatim da pređemo na Rubikov sat, koristit ću Qi Clock. Mislim da bi ovdje trebao bez problema da oborim oba nacionalna rekorda. Oni su oko 17 sekundi za prosek i 12 sekundi za jedno slaganje. Meni je kod kuće prosek ispod 10-11 sekundi, tako da ne bi trebalo da mi bude problem, ali evo, pošto ću da slažem dosta safe da ne bi dobio diskvalifikaciju, neka bude ispod 12 sekundi cilj za prosek. I za kraj da pređemo na Square One, ovo je MGC Square One Derpy Cuber version. Jako dobra kocka, malo sam čak i vežbao Square One prvi put u dosta vremena. Ajde neka bude 13 sekundi prosek i ispod 10 sekundi jedno slaganje, bit će ekstra, pošto imaju dve runde Square One, mislim da je to moguće. Tako da nadam se da ću konačno skinuti onaj loš nacionalni rekord. I to je to što se tiče mojih ciljeva za ovo takmičenje, ostavite subscribe i like. Treba bi da izađe vlog odmah par dana nakon takmičenja, tako da uključite zvonce da vidite kada to postavim. Hvala što ste gledali ovaj video, treba bi da se zahvalim još jednom svom channel memberu Đorđu Timotijeviću. Ako vi želite postanete member, kliknite join dugme pored subscribe-a i vidimo se u sljedećem videu.
Ćao.